Ja sam imao 24 godine. Senčanski muzej je raspisao konkurs i javilo se 5 akademskih slikara. Ja sam bio veoma radoznao, a ujedno to je i moj razvojni put bio. Mogu li ja tako nešto da sa strane malo gledam, da upoznam te ljude, da vidim kako ti profesionalci rade. Oni su postavili svoje štafelaje i bio je određeni format proporcionalno za muzej. Ja mislim da je nešto oko 3 metra veličine dozvoljeno. Ja sam se prve nedelje sprijateljio sa njima i onda sam pitao da li dozvoljavate da ja za sebe isto da slikam. Kaže, može samo tamo u uglu. Bila je nedelja, oni nedelju nisu radili. Ja sam uradio nešto što nije dozvoljeno. U ramu sam ukucao špenadle, čijode i izvuku beli konac. I na moje napravio raster. Jer nisam bio tako stručan, tako zreo slikar kao oni, tako dobar crtač, a ovo mi je pomoglo, to vi znate, mi to u osnovnoj školi u početku pravimo taj raster i onda se divno snalazimo. I ja sam niko niže, jer je to bilo ispod časti njima, akademski slikari zreli, afirmisani, da oni se služe tim školskim. Ja sam se tim služio i posle 2 nedelje po prilici dođe stručni žiri da vidi da li su slike gotove. Oni su skoro bili već svi pri kraju. Jedan član žire kaže, a tamo u uglu šta je to? Kaže, to je imamo jednog našeg sudovca, uzeo se da radi. On je došao pogledao, kaže, dođite samo vama da vidite. I onda su konstatovali da taj mali, ako ovako nastavite, će biti najbolja slika. Jer svaki je imao svoju paletu boja, mi to zovemo, svoj stil, svoju zrelost, a to nije, ali ja sam se trudio da verno prenosim to. I kada je člana žirija, supruga je bila slikar, koja nije učestvovala na konkursu, on je tu sliku ukrao i ja 15 godina nisam znao za nju uopšte. Jednog dana na glavnoj ulici sretnem čuvara, portira. Kaže, samo jeste pronašao to sliku bitku kod Senti? Kaže, nije, to je bilo pre 10-15 godina. Kaže, ja sam bio noćni čuvar, ja znam da je ta slika, obećaj mi Savo, daj mi časove, da nikad mi nećeš u životu odati ko ti je to rekao. Ja imam još 4 godine do penzije, ja sam bio dežurljiv. Ja sam se zakleo i ni moji roditelji, niko ne zna ko je to. Ali na slučaju po mojoj ispovesti, zato što je bio više slučaj politički rukovodioc. Njegova žena se amaterski bavila slikarstvom. Kad sam ja to saznao, otišao sam kući kod njih i kad me u dvorištu žena vidjela, ona je počela da plače i ja nikad u tu kuću nisam ulazio. I ona je shvatila, ili instinktivno, jer vi imate ženo čulo više od nas, muškaraca. I Branko se sveje. Muž istrči iz dvorišta, jer ja sam imao 24 godine, on mislio da ja napadam te kad me video, kaže, druže Savo, ajde uđite unutra da vam objavite. Rekao, nemojte mi ništa objašnjavati, neću ulaziti. Isklopio sam, molim vas. I da li je moja slika u životu? Kaže, jeste, na tavaru je. I onda je ona stala rešena. Ja sam rekao, plakali su. Budite se juri, nikad u životu nikoga nisam tužio. Nikad se u životu nisam tukao. A igrati fudbala nije tu se mi sukobljavamo. Nikad do danas nema čovjeka s kojim ja ne razgovaram. Mnogi su je povredili, može sam i ja, ali ne namjerno neko povredio. Ali dušo da ga nikad nisam mi odao tu tajnu, dobio sam tu sliku i to sam ispričao, tu je ona visila, da na ovom zidu Miodrag Protić, akademski slikar, dugogodišnji prijatelj koji je osnovio muzej savremene umetnosti u Beogradu,
On je to video i ja sam njemu to sve ispričao i molio da se restaurira, da se očisti slika jer je na tavoru bila. Kaže Savo, vi sad imate svoj način, to je kopija. Vreme je prošlo. Koliko ja znam, nijedan na konkursu nije prošao, nije zadovoljio. Malo naglašeno, znate šta je kad imate 100-200 figura, da to postaviti tačno, to nije laka stvar. Sada ta digitalna štampa i sad tu sad može i episkopi prenositi ovu, šta da kažem, nije toga ni bilo, to je ovo bilo posle rata. I ja sam njega poslušao i ta slika se nalazi isto, jer Sava Stepanov je molio da to bude, jer u zgradi preparandije koju sam dobio, galeriju, imam i svoje atelje koje misle da je najljepše atelje u zemlji.